Ne, dobro, dobro izgleda, brate. Nikad se ne bi nadao da će BMW Cats tako dobro da izgleda. Znači, toliko da, brate, lepu prema, masku i sve, i udoban faru i sve. Da. Da. Još ono unutra za vožnju mi da jaje. Da. Pazi da Rex ne pojede bre nikad na novi auto. Neće, brate, ne puštamo ga. On je u drugom dvorištu, tamo ima jedno... To bi bilo posljednje. Jedno 4 ara, brale moj, da trči, nema šta. Više ima tu mesta nego kad bi ga ono što imaju ovi u... Kako zove ono mesto za kerove? De. Kad odnesi. Kako zove ono što čuvaju ono? U, ne mogu setim. Ne mogu setim kako se to zove baš. Koji ti je omiljeni auto pored BMW? A ne, pazite, ja nisam nikad rekao mi je BMW omiljena marka kao. Meni je BMW, ja sam BMW obožavao od kad sam klinac. Kao, ali nisam, meni je omiljeni auto Audi R8 2008. godište. Znači, Audi R8 mi je od uvek bio, ali stari, ne ovi novi, ovi novi su mi najiskreni ružni. Daj si, Mike, brate, kako je? Audi R8 2008. godište mi je bio od uvek, ono, omiljeni auto. Azil se zove. Azil ili Shinterai, da ga bem. Azil. Azil. Ali da, BMW mi nije bio ono kao nikad, ono, uvek su mi bili lepi, uvek sam ono obožavao, svako ko je igrao Need for Speed Most Wanted, brate, ona M3 BMW, ne može bolje, brate, od onog, znači, a da, a ovaj BMW ti je ono bukvalno upao, ono, nisi ni razmišljao, brate, da, za ovaj. Ali je super, super. Nisi ga sad jurio mesecima, ono, da bi... Da, da. Ali super mi je, ono, i pao i oduševljen sam, bukvalno je predobar auto, brate. Lepo vuče, imao sam 10 kW, 109 konja, tačno sam u granicama, pošto dosta ljudi kupuje, znači čim polože kupuju dosta jače automobile, ja to ne podržavam, brate, ni malo. E, kaži sad, brate. Mislim, a? Kažem sad, znači, muđa ljudi može da vozi ovaj auto. Znači, može. Da, da. Nije preko 80 kilometara. Jeste, da. Svi pišu kao, jebote, da si realan, voziš auto 200 konja. Ne, tačno 80 kilometara, 109 konja ima. Samo mu je M Sport oprema i izgleda onako malo brže, izgleda onako malo agresivnije i sve, zato što mu je ta oprema. Ali on je tačno u granicama gdje treba da bude. Imao sam opciju da uzmem Golf 8 sa 81 kW i tu sam razmišljao, brate, znači zezat će te zbog tog 1 kW, nećeš moći ništa da radiš. M3 GTR, da, ono je M3 GTR. Nećeš moći, znači odeš do grada, ne morate zostave, ali razmišljaš o tome da mogu u jednom trenutku. Ready. O, odšš, ajde, Simke, hvala na jednom euro, čestim tebra na novim kolicima svaka čast za odabir. Hvala puno, brate, Simke, hvala. Čekaj, šta ćemo da igramo? Opet ovo isto, a? Tir... Hoćemo sad, hoćemo druge tir. Ajmo tir 7 da pravo. Ajde. Jo, mi se penjamo do desetke ponovo. Čekaj, vidim